Pa i posao je neki izduvni ventil. Ja sam sad imala raspravu u tamo u onoj pusioni. I on meni kaže, dobro, ja idem. Ide iz reality. Znaš, i kreće da plače. I sad ja u poziciji, razumiješ, em sam ja ovamo izluđena sama od sebe, em i ti govoriš da ideš i plačeš. Dalila, ali shvati da on sad pokušava na sve načine tebe da ali on mene ne ostavi. Ja, brate. I on sad i ovom svojom pričom i svojim ponašanjem on tebi hoće da pokaže koliko on... Sada. On je očajan. Ali nije lako, brate, verujem. On je očajan. I on sad gleda... Šta ja mogu tu? Pa... Šta ja mogu kad ja prva nisam dobra? Ja kad ne valjam sebi... Ali malo je čudno da ti kažeš da zbog nekog, zbog kog ti se trenutno... Imate vi i druge probleme, ali trenutno ovo je najveći problem koji imate ovde. A nije meni problem, vjerujem mi, Stefan. A nije tebi, njemu možda jeste. Meni su glavni problemi ovo sad. I onda ti kažeš da ćeš nekim da završiš priču, dovod ono i... Bilo kakav kontakt je dovoljan. Ne moraš da ti da s nekim pričaš, dovoljno je da mu... Evo, on je sinja čovjeku htio da priča. Ona kaže da nije pričala. Ja sam okrenula leđa. I on lupi neku glupost, ja se počne... Meni smije... Šta ti imaš njega? Smiješa mi je, kao na primjer ti kad obaciš nešto, budem smiješa, jebo sam čovjek. Šta? Krevetaj, na primjer. Zato što sam čistila, sve sam dizala. Moja nije razmišljala o tom. Nisam razmišljala. Dobri, meni je donela dok, stvarno. Da, zginula tvoj. Nisam ni znala, ja pitala Filipa čije dok. Znam, ali viš kako to ispada. Tako je, tako ispada. Bez obzira što ona možda nimala. To ti kažem, moram da razmišlja 3 koraka unapred. A znaš šta još? On je toliko deki oče, da ona njemu kaže, ne sedemo nas troje, kaže, kriva sam, pogrešila sam, plače. I on joj kaže, ne, nisi kriva, ja te razumem. Ja ludim. A ona njemu kaže, kako možeš to da kažeš? Slobodno reci da sam kriva kad ja sam ono njega. Jel me razumeš? Samo kažem, reci mi da sam kriva, razumeš da prihvatim činjenicu. Ali Stefan je upravo, on je očajan, sad po svaku cenu ko će da zadrži, da spasi i to. Ali on mene, ako ti kažeš da je tako, ja ne smatram da je očajan. Ja samo smatram da ta njegova patetika, to mene ubija, razumeš? To mene ubija. Ti ga bolje znaš nego mi je. Ja samo smatram da on sad po cijenu svega toga, kroz sve to što će meni da dokaže, on mene udaljava. Ali znaš kako, vama kao da fali neka tenzija koju ste vi nekada ne imali. Kao da ste nismo u toj tenziji... Nismo imali tenziju nikad. Ne mislim to, nego te svađe što ima on sa porodicom, sa ovim, sa onim, uvek vam je bilo nekako buran. Nije, nije to bila svađa da to traje. To je bilo jedan dan i kraj. Posle, ono, kroz reality par puta se provuče. Nije aha, to znači nikad... ja sam mislio da je to trajalo. Ma nije to išlo sad svaki dan konstantno svađe. Ma kakvi. On se samo udaljio, prekinuo kontakt i to je to. Ali ovako kad se desi da se uđe u reality, onda bude kao pitanje, jedno, dva pitanja i to je to. Ne znam, ja, znaš šta neće reći, što ja, brate, tu sedim sa njom i tu ono mogu... Ja stvarno ne znam tu sad kao sada da joj dam savjet što... Zato što si pristrasna. Ne, nego ne znam šta da bi joj rekla da radi. Šta da ja mogu... A to ne može niko da joj kaže, niko. Šta će ona da radi, to mora samo... Znaš da joj kažem sad uradi ovo, da uradi ono. Nisam pristrasna, nego prosto mogu da je saslušam moraš da budeš realna u nekim situacijama. Pa jesam, ali šta da je kažem, ima dve solucije. Ima dve solucije, ili totalno da prekine komunikaciju ili da nastavi i to je to. I da bude iskreno prema sebi, to je sve što mogu da je kažem.